Čega? Žena opas A što ti je vijač? Bože, gospode, što se rodih ja u Crnu Goru? Što se ne rodih u Švajcarsku, pa da mi rođaci budu Švajcarci, a ne Brđani i Crnogorci? A što nam fali? Što ti fali? Ja lično ne vidim razliku. I Švajcarci su Brđani. I to na četiri petilja metara, eli? Ti znaš...